E, dobro, evo, mislim, možemo da u principu krenemo. Da, počinjemo. Klap. dobro. U svakom slučaju, sećat ćeš ti ovo, Srđo. U svakom slučaju, dakle, danas pričamo o elementima, o najnovijem još uvek, najnovijem broju elemenata, aktuelnom, broju 36. Gost nam je Ivan Umeljić i kada smo se dogovarali kako ćemo da ga predstavimo, otprilike bilo je titula na sajtu je ono kao opis radnog mesta je jedno od četiri reda. Da, ali ja ću da ga predstavim kao glavnog i odgovornog urednika elemenata. Tako? Hvala. Tako. E, elementi su jedan strava časopis. Ja, mislim, kad kažem naučno popularni, garant grešim žestoko, nije samo to, ima 100 stvari još da se doda tu, ali ajde da krenemo od toga. Dakle, elementi su jedan naučno popularni časopis, jako, jako interesantan. Ja sam ga nedavno otkrio, a on postoji već 10 godina. I sad je to meni ako jedna... Dodao sam loptu, pa ako možete, Ivane, možeš, Ivane, nešto da vam kažeš ovako, uopšteno, dakle, o elementima. Dobro, najprije hvala na pozivu, počastvovan sam. Pa, što se tiče elemenata, da, nekako najodomaćenije bi bilo reći da je naučno-popularni časopis, mada svašta tu postoji u svetu, pa ja kažemo različitih žanrova. Naučno-popularni časopis bi bio neki, ajde da tako kažemo, pop science ovaj časopis koji ajde odmah ću duđe malo i u neka određenja. Martin Angler, jedan sjajan naučni novinar koji je napisao u obim knjigu i koji je centar objavio pre par godina, nazvao naučnim novinarstvom oduševljenja, onako, koji nekako slavi nauku po svaku cenu, prikazuje u superlativima i tako dalje. To podrazumeva i određeni stil, strukturu članaka, izgled i tako dalje, nešto poput, ne znam, tinejdžerskog naučnog časopisa, na primjer. E sad, spomenuo sam dakle, da postoji tu više nekih, ima jedan magazin Nautilus se zove u Americi, on bi bio možda negde najviše uporediv sa elementima. Da ne zvučim naravno prepotentno, ali pričam i o nekim uzorima svojim, dakle Scientific American recimo, i postoji jedan portal, Undark se zove, to je jedan program MIT univerziteta, njihovog novinarskog programa, koji, ja i da kažem, neka najpodmaklija varijanta naučnog novinarstva i naučnog pisanja, koji kažu mi se ne bavimo naučnom komunikacijom i drugim eufemizmima, nego nauku tretiramo na jedan tvrd novinarski način. Dakle, posmatramo kao je bilo koji drugi društveni fenomen koji može da ima i svoju tamnu stranu, može da ima i svoju svetlu stranu. Na razmeđu svih tih stvari su negde, da kažem, elementi. Mi smo mala sredina, nemamo ni toliku tradiciju, ni toliko sredstava, naravno postojala je galaksija i tako dalje, mali je potencijalni krug saradnika, tako da, ajde da kažemo da bi to bio neki eklektični pristup ovih nekoliko časopisa koje sam naveo. Meni sad ovako razmišljam, da, mi smo mala sredina, kažemo mi tu postoji više nivoa, kad kažemo mi možemo da mislimo na Srbiju, možemo da mislimo na sve one ljude koji pričaju naš jezik, malo šire da shvatimo. To relativno mala sredina. Tako je, Jugoslaviju i šta ja znam. Da li, ja nemam pojma, recimo kakva je situacija u, ne znam, u Hrvatskoj. Postoji nešto nalik elementima? Da li znaš možda da... Koliko znam, ne postoji u regionu. Mislim, jasno. To sam i od drugih novinara i od drugih istraživača, pa i šire, ajde da kažemo, na ovom nekom nivou produkcije i grafičkom i... Da, ovo je zaista visok nivo, da. Znam da sam, da li sam u ovim elementima, pošto sam krenuo da čitam i one brojeve unazad, mislim da sam naleteo na intervju sa jednom naučnicom iz Hrvatske koja je, da li astrofizičarka ili... Mislim da je ona spomenula, da li svoj website, ja baš tragam za ljudima koji promovišu i komuniciraju nauku. Mislim da je spomenula svoj website. Astrofizičarka, joj, sad i meni stao mozak, vrhunska astrofizičarka, koja je karijeru započela u Zagrebu, nastavila u Evropi, na kraju je bila i u Caltechu, a prošle godine je bila gost
našeg kursa iz naučne komunikacije na poziv Darka Donevskog. I bila je gošća centra, napravili smo intervju, nismo hteli da propustimo priliku, verovatno najafirmisanija astrofizičarka sa ovih naših prostora. Ne, pa dobro, nije bitno, definitivno ćemo linkovati ispod videa, pošto mi tragamo za ljudima koji rade sličnu stvar kao i mi, znači koji pokušavaju da to nekako približe, ja i ne znam zapravo šta mi radimo, ali nekako osjećam srodne aktivnosti, srodne pokuše. U svakom slučaju, dobro, od prilike smo dali neki kroki toga šta su elementi, elementi su zaista, znači, svašta pomalo. A šta... Moramo da počnemo od nečega. Tako je. A šta bismo mogli, kažemo sad recimo za ovaj broj, za ovu 36-icu, svaki od brojeva ima neku, ti si rekao temat, je li tako? Tema, da, temu da. Broja. Da, svaki broj ima temu broja, nekada ona, da kažem, potekne inicijalno od mene ili od toga, kažem, uže kruga kolega iz centra, spomenući mi imena, Đole Petrović, Ivana Nikolić, Bogdan Đorđević, sa kojima i uređujem i pripremam časopis. Nekad i dođe kao input sa strane. U ovom slučaju Igor je predložio, Igor Živanović, Igor je naučni saradnik na Institutu za filozofiju, a godinama je radio kao novinar Danasa, bavio se tvrdim političkim temama, a doktorirao je opet iz jedne onako interdisciplinarne oblasti biološkim osnovama morala. Tako da je jednom nogom i u biologiji, filozofiji biologije, drugom u filozofiji, etici i tako dalje. Tako da je teme i pristup kojim elementi obrađuju, teme iz oblasti nauke, kako kažem, vrlo preporuši takav saradnik. Igor je došao sa predlogom čuđenja, preko to će bude teo broj da ne razmišljamo mnogo. Prvo što je to i drevna tema u filozofiji, tako nema, filozofija počinje sa čuđenjem, ali mi smo se odosvrnuli i na neke novije pristupe, na neke novije teme i Igor je onako pomalo duhovito započeo sa jednim poređenjem pitanja koje je postavila njegova ćerka i pitanjem koje je postavio Aristotel, da ne zvuči prepotentno, zašto leptiri žive toliko kratko, kad je on upitao ćerku, ona je odgovorila, pa zato što im se suše krila, i u neku ruku sličan odgovor je pružio Aristotel. To je bio ovako tizer samo za početak i tekst je zapravo baziran na jednoj novijoj knjizi, čiji je naslov Wondering, iz čuđenje u detinjstvu i kao celoživotna ljubav prema nauci, pun naziv knjige, 2022. godine je objavljena. I kao što Igor kaže, i knjiga i sam tekst nekako jezde na različitim, ajde da kažemo, pojmovnim tumačenjima pojma wondering, čuđenje, šta bi to sad moglo sve da bude. Tako, može da bude radoznalost, može da bude ljubopitljivost, i na različitim tim konceptualnim razlikama. I u filozofiji mnogo toga je konceptualne prirode, je li tako? Da li se slažemo oko značenja pojma? I ajde da kažemo, neka puka radoznalost, kako on kaže, može da bude, recimo, ne znam, šta radi komšija, šta se dešava u okruženju i tako dalje, šta ima novo. Ljubopitljivost može da bude, na primer, šta se to dešava na pesmi Eurovizije, na primjer, posljednje. Baš taj primjer navodi, recimo, šta se to dogodilo pobednika i tako dalje, koja je odna pobedu, koja je možda bio zakinut. Dok čuđenje se nekako vezuje za istraživanje, za istraživačku prirodu, postavlja pitanje o uzrocima stvari i on ovde razlikuje dve vrste uzroka, neposredni uzrok i eficijentni uzrok. U kratkim crtama, neposredni uzrok bi bio kako se nešto dešava,
recimo kako srce radi, a eficijentni zašto, zbog čega. Sad, kada postavimo ovo prvo pitanje, reći dakle o neposrednim uzrocima koji dovode do rada srca, kada postavimo ovo pitanje zašto, to je već jedan mnogo, mnogo širi kontekst koji sada može tako da uđe u domen medicine, biologije, ali dalje može da se razvije, ne znam, u druge neke oblasti biologije, pa i do taksonomije, pa ako ćemo i do životne sredine i tako dalje, i šire. Dakle, zašto se nešto dešava? Spomenuo bih, recimo, zanimljiv jedan deo koji on i ne spominje ovde u tekstu, da poslednjih godina i u filozofiji, u epistemologiji, dakle jednoj ključnih oblasti filozofije koja se bavi znanjem, saznanjem, došlo do nekog zetetičkog zaokreta, tako znam, dakle, da je filozofi nove generacije, bukvalno poslednje 2-3 godine, Jane Friedman, recimo iz Njujorka, govori da filozofi treba da se bave epistemologijom istraživanja, dakle procesom istraživanja, ne da li su naša verovanja, ne u toj meri, dakle, da li su naša verovanja, odnosno da li je naše znanje opravdano ili istinito, ono što je tradicionalno predmet epistemologije, nego kako mi dolazimo do istraživanja. I karakterističan stav zapravo istraživački jeste, ona to naziva interrogativni upitni stavovi, a sinonim, jedan od sinonima je čuđenje, drugi sinonim je radoznalost i tako dalje. Dakle, kako teče taj naš proces. U tom smislu spomenuo bih i ono što Igor kaže u tekstu, faktografsko znanje ima neku, ajde da kažemo, vrlo relativnu vrednost. Vi možete da nabrojite sada, ne znam, nešto, da kažete kad i kad se odigrala bitka, ko je pobedio, ko je izgubio i tako dalje, ali ako vi to ne razumete, jel tako da, a to podrazumeva čuđenje, istraživački stav, istraživački pristup, usmerenost jednu te prirode, onda to znanje nije toliko vredno. I onda sad možemo da dalje da idemo šta je svrha obrazovanja, kako treba obrazovni sistemi da funkcionišu i tako da, to su velika pitanja. To su velika pitanja, da. Relativno nerešiva pitanja. Svi govore o kritičkom mišljenju, ali kad dođemo do toga šta je kritičko mišljenje, tu se i definicije razilaze i pristupi se razilaze, a u korenu stvari stoji zapravo ovo. Ali vi sad to treba, je li tako, institucionalno da dovedete u neki format da ćete izmamiti takav pristup kod učenika. Onda se postavlja i pitanje cilja, šta s tim dalje, i tako dalje, i tako dalje. Igor je nagovestio mnogo tih stvari u tekstu i mislim da je opravdano bila tema broja. Da, i to je mi interesantno. On je predložio temu i onda je to bio prvi tekst praktično. Je li to običaj ili... Uvijek je prvi tekst, nekad može da bude i više tekstova, 3, 4, 5, 6, u zavisnosti. Dakle, nemamo tu neku krutu strukturu. U tom smislu, ajde da kažem, ne robujemo kvantitativno. Mislim da je ova tema dovoljno opšta, dovoljno značajna ovako, da i jedan tekst zavređuje da je otvori u jednom interesantnom smislu. Meni je tekst bio fantastičan, više puta sam ga pročitao, baš me mislim, zvuči kao jako onako ispravno mi zvuči, ali baš me natero da razmišljam. I samo da je on postojao, a da sve ostalo bilo bez veze, mada nije bilo jako dobro, vredilo bi čitati ovaj broj. Mislim, kažem, ja sam posle malo krenuo da čitam i unazad, ali fantastičan tekst. I to kad si rekao, faktografija, imam utisak da je to sve zapravo manje i manje bitno sada. Kada smo mi izmestili taj memorišući aspekt, smo izmestili na mašine, u principu, koje su tu da rade, to, da pamte, da beleže, a mi smo tu još uvek da povezujemo, da tumačimo, da izvlačimo zaključke i to kako i zašto ta pitanja, ajde, možda grešim, ali taj viši nivo zapitanosti da dosegnemo. Da, ne, zanimljivo zapažanje, tako da kažem. Pa to je, razne se debate sada vode oko prirode veštačke inteligencije, njene upotrebe, etičke, neetičke, svrhovite, nesvrhovite i tako dalje. Reč je o novoj tehnologiji u nastajanju.
čije se posledice ne vide do kraja jasno. Ali i meni je bliska ta teza tvoja i koju mnogi zastupaju, tako da će to biti sad samo još jedan od alata, korisnih alata kao što smo neke druge koristili u prošlosti, u tom smislu da barata podacima, da obrađuje podatke, mada i u filozofiji je to velika tema, tako da li mašine mogu da razumeju i da misle, poput recimo Igor to ispominje u tekstu, onaj mislovni eksperiment Kineska soba, gde, a to je upravo ovo što si rekao, taj faktografski deo posla mašina može da obavi bez problema. Dakle, ajde da kažemo, taj deo posla saznajnog mašina može da obavi bez problema. Interesantno mi je kada govorimo o filozofiji, meni je interesantno zato što ja jako malo znam o filozofiji. Ja jako malo znam o... Ja se bavim naukom, inače. Ali jako malo znam... Ti si hemičar, hemičar, da. Ja u hemiji... Da. To sam baš, moram da priznam. Ali od je, uvek. Da. Ali zanimljivo, mi recimo na našem fakultetu nemamo u tom, kako se to kaže, kurikulum ili kako se to kaže, mi nemamo filozofiju, mi nemamo priču o nauci, mi nemamo teoriju nauke. Drugim rečima, naši studenti koji treba na kraju da završe kao pitomci za nauku, jel, ono, i da ulaze u istraživački projekte i ostale stvari, više se obučavaju da rade nauku, više nekim pokaznim, ajde kažemo, praktičnim metodama, a te teorije, ja imam utisak da fali. I ja ne znam kakva je situacija, recimo, na drugim fakultetima u Srbiji, prirodnjačkim. Pa ja koliko znam, mislim na biološkom fakultetu u Beogradu da Eva Kamerer, profesorka, drži kurs koja je izvorno i sa filozofskog fakulteta i filozofije i bavi se, mislim da je ona Igorova i mentorka bila baš da. Nisam ni ja negde siguran do kraja. E sad, pitanje u kojoj meri, na koji način i tako dalje je to svrsishodno, svakako jeste neki širi kontekst i filozofija nauke je doživjela, mislim, raznorazna previranja, ali verujem da bi istraživačima svakako bilo korisno da prođu kroz kurs iz filozofije nauke, socijalne epistemologije, nauke, dakle, nekih novih vetrova i novih tema u toj oblasti. Mi kao istraživač, jako dobro znaš koliko je bitan i društveni kontekst u kom se nauka odvija. Kao sam istraživač, dakle, institucionalno negde, dakle, to su sve neke teme koje pa do vrednovanja naučno-istraživačkog rada. I ono što je jako bitno, a to su teorije opravdanja, naučnog objašnjenja i tako dalje. Dakle, to se prolazi sad delimično i kroz gimnazijske kurseve. Više ima u gimnaziji nego na našem fakultetu. Pa u gimnaziji, ja sam radio kao nastavnik 10 godina, to se radi u drugom polugođu, u trećoj godini, onda to je onaj drugi deo udžbenika iz logike, mislim. Kažem, i tu se mnogo stvari promenilo umeđu vremenu, tako da bilo bi svakako interesantno i dobra je tema za razmišljanje. Jeste, jer ja se uhvatim da sam sada u situaciji da mentorišem neke mlade, odlične perspektivne ljude, a da zapravo mi fali teorije, da mi fali, da mogu samo da im pokažem neke stvari, ali da mi fali alata da objasnim, da... Recimo, ima jedna oblast, evo sad ću malo da digresiram, nije čista filozofija nauke, ima jedna oblast, zove se recimo laboratorijska etnografija, koja je opet deo, sad opet neke šire oblasti, science and technology studies, koja je neki hibrid sociologije, filozofije, naučne metodologije i laboratorijska etnografija, recimo, se bavi istraživačima i istraživačkim grupama
istražujući ih kao i bilo koju drugu društvenu grupu, sad da ste otišli recimo, ne znam, izvan ovog sada u neko selo da istražite etničku Jasne. Grupu, na primjer neku. Dakle, lišenu onog privilegovanog načina produkcije i proizvodnje znanja. To je pružilo mnoge odgovore, koren toga je, nije to ni toliko novo, recimo 70. godina Bruno Latour, ima ta knjiga Laboratorijski život i čitava jedna istraživačka tradicija o tome, dakle, kako je, šta je ono što je socijalni konstrukt u institucionalnom bavljenju nauke. A što je jako bitno, a ponekad i nevidljivo. Tako da, ima tu puno zanimljivih stvari, mogao bi neki zanimljiv kurikulum da se osmisli koji bi osvetlio, kažem, pogotovo imao sam ja prilike da radim s istraživačima, ne znam, i razne vrste obuke, pre svega, ajde da kažem, iz oblasti naučne komunikacije, pa i recenziranja, recimo, i da vidim negde i direktno koja su to pitanja, ajde da kažem, koje... Dakle, ne ono je ja mislim da je vama nešto potrebno, pa sad ću vam kažem, nego da nekako i lično da se uverim za čim postoji potreba, a nema nekog institucionalizovanog oblika obrazovanja. Kad smo rekli da postoji dakle tema, ovaj put je to bilo čuđenje, verovatno sam ja učitavao dosta stvari. Ja mogu samo jedno kratko da se samo nadovežem. Recimo, u laboratorijskoj etnografiji čak postoji istraživači koji se bave zgradama, objektima u kojima se, dakle, institut gde se odvija naučni istraživački rad. Dakle, vrlo, vrlo, vrlo neke ovako interesante teme. Zanimljivo, onako pogled sa druge tačke gledište, totalno. Nešto što bi moglo da unapredi... Da. Kažem, da se vratimo na temu, kada sam... Prvo sam pročitao jednom, ne razmišljajući o temi, a onda sam počeo da tražim čuđenje u drugim tekstovima. I, verovatno, kažem, verovatno učitavam neke stvari, ali iskakalo je čuđenje u mnogim ovim tekstovima. Znači, bilo ga je čak i u... Meni to zanimljivo, to sam vidio i u prethodnim brojevima. Da je moda u pitanju Jane Austen, čini mi se, o haljinama i uopšte odeći u romanima Jane Austen. Znači, nikad ne bi pomislio o tim stvarima. I šta to zna, šta je to značenje svega toga? Šešira onih, kako se to... Da. Pa evo i to da otkrijem. To je, ajde da kažem, možda i neki smeli iskorak. Malo... Stefan Žarić je naš saradnik. Stefan se bavi istorijom mode u Šekspirovim delima i on se meni javio pri izvesnog vremena. On je sada Fulbrightov stipendista, inače u Massachusettsu je poslednjih godinu dana, obilazi muzeje i institute i njegov neki, on je shvatio kao poziv da inauguriše nekako naučno bavljanje modom u našoj sredini. Što bi bilo negde, ajde da kažemo, kad smo rekli na početku kakav je časopis, da li je naučno popularan, da li je, dakle, što bi bila neka granična tema, dakle, koja bi možda otišla u neki drugi žanr, ali povremeno se bavi i temama koje se tiču materijala, koje se tiču zagađenosti i tako dalje, povezanih sa modom, tako da pokušavamo da neki kontinuum tu da napravimo i da tu sliku nauke prikažemo u jednom što širem spektru. Ja ne očekujem kada otvorim neke novine, kada neki medij da u potpunosti bude, da kažem, po mom ukusu, po mom mišljenju. Volim i da se iznenadim, nekad i da se očekujem i da se zbunim i da je to sasvim, sasvim legitimno. Tako da... Čuđenje možda, imali smo pre par brojeva, možda recimo čuđenje, ta veza sa istraživanjem, imali smo tematu objektivnosti, na primjer. Eto, spomenem sad još jednu oblast, istorijska epistemologija, dakle, koja je sada kroz neke istorijske primere, kontingentne, dakle, ne u nekoj idealnoj perspektivi, posmatra... koncepte koje smo koristili u objašnjavanju saznanja. I objektivnost je tu zanimljiva. Peter Galison, profesor istorije nauke sa Harvardskog univerziteta,
mislim da sad pred penzijom ili je možda u penziji godinu dve, 2007. sa Lauren Dalston, opet sa profesorka sa Max Planck instituta, istoričarka nauke, dakle dva vjerojatno najveća imena u toj oblasti poslednjih 20-30 godina, pisali su jednu epohalnu knjigu, Objectivity, gde su istorijski trasirali nastanak naučne objektivnosti. Dobro, dobro. To se zvuči ovako, možda neobično. I oni su istraživali atlase. Istraživali su atlase i istraživali su pristup objektima istraživanja, dakle koji su prikazivani u atlasima, i ukratko razlikovali su tri faze. Jedna je bila truth to nature, dakle istina je u prirodi, druga je bila mechanical objectivity, mehanička objektivnost, i treća je bila trenirani posmatrač. U kratkim crtama šta to znači u istoriji atlasa, pa ovu prvu epohu bi predstavili zapravo idealizovani primjerci iz prirode. I to su oni fantastični crteži i atlasi koje poznajemo s kraja 17. 18. veka i tako dalje. A mehanička objektivnost je zapravo rezultat fascinacije fotoaparatom, kamerom. Mislim, ima neku izložbu nešto nedavno, je li tako, postavku neku? Imali smo izložbu iz objektivnosti, ali smo ovo iskoristili kao metaforu. Nije se, ajde da kažemo, direktno bavila metaforu, u smislu bila izložba naučnih ilustracija, ali pošto su oni ideju objektivnosti interpretirali kroz istoriju naučnih ilustracija, dakle ideja objektivnosti su negdje identifikovali sa pojavom fotoaparata i raznoraznih mernih instrumenta, što opet negdje koincidira sa naglim usponom nauke sredinom 19. veka. Onda se umeđu vremenu, kako su se usložnjavali predmeti istraživanja, na primjer mikrosvet ili daleki svemir, na tim savršenim snimcima fotoaparata zapravo pojavljivale mrlje, odnosno nisu više ti objekti bili toliko očigledni, i onda je trebalo dorađivati ilustracije, na neki način ih retuširati, označavati, i tu se javlja treća, ta neka faza treniranog posmatrača. Dakle, i vi sad kad uzmete neki atlas, na primjer astronomski atlas koji prikazuje neke udaljene galaksije, on je morao da prođe neke filtere, neke dorade, da bi posmatrač mogao, a trenirani posmatrač je zapravo onaj istraživač, on zna te šifre vizualne da prepozna. Da, on je praktično kao neki kurator, kao nešto, kao filter. Da li on kao, služi kao filter? Kao kurator, baš da, kao kurator, da. Kao filter. A ta fascinacija, recimo, mašinama, mehanička objektivnost, je i danas negde, recimo, preživela vrlo u tim kvantitativnom reprezentovanju rezultata istraživanja, a u novije vreme sa veštačkom inteligencijom se ona smatra objektivnim, može da sažme ogroman broj podataka koji mi ne možemo. Kao što taj aparat je mogao da prikaže ono što ljudsko oko nije moglo da vidi, već je kroz crtež moralo da ga podvrgne nekoj subjektivnoj perspektivi i tako dalje. Tako da, eto, to su neke isto interesantne ideje ovako. Da, to je baš zanimljivo, zato što nedavno smo baš pričali da se sada postoji inicijativa da se, recimo, u objavljivanju naučnih radova sada, ne postoji već duže vremena da se o tome priča, da se sada daju ti sirovi podaci, znači nekurisani ili kako se već kaže podaci, da onaj ko želi to da sam proceni, da sam da svoj sud, da dobije sirovo, znači ne, jel tako, obrađeno, što je interesantno, znači, tako da kao, nemoj ti meni svoju verziju, treniranu verziju, nego daj da ja... Tu je sad opet, da ne preteram, ali ima recimo nešto se zove akademske kulture, akademske plemena. Opet, verujem da u hemiji, u tehničkim disciplinama interpretacija mnogo ne radi posao. Mislim, ti to bolje znaš od... Recimo. Recimo, ili u vrlo jednoj svedenoj, propisanoj meri. Dok recimo u nekim drugim disciplinama se... Tu se možda ono kažu mekše i tvrđe discipline, tako? To je jedna od osobina. Tako, i različita
to što kažu akademijsko različite istraživačka kultura, dakle jedni i drugi je, a opet zavisi od predmeta istraživanja od odgovarajućeg pristupa predmetu istraživanja. Meni je jako zanimljivo zapravo, to mi nekako provejava kroz čitav ovaj broj, a siguran sam i kroz prethodne, baš taj ti profili autorski, znači ti, njihove biografije, ima, na kraju svakog teksta postoji ukratko o autoru, i to što si rekao, recimo za Igora Živanovića, da je onako dosta multidisciplinarno, ima i pozadinu svoju. I to sam primetio, mnogi ovde autori, postoji taj tekst, neću sad da gledam, ali onaj tekst o pojednostavljivanju, a muzici, zapravo, a autor je... Marko Vesić, da, on je čudna voćka ovako. Pa Marko je, to sam kasnije saznao, dakle Marko je završio kompoziciju. Znači, je li tako? Da, znači to je akademija, to je nešto u okviru muzička akademije. Muzička akademija, dobro. Kompozitor, student generacije, da. Počale. Supruga moja je završila muzičku akademiju, profesorka je, tako da iz tom konteksta sam posle naknadno saznao njemu neke stvari koje nisam kada sam ga upoznao. A onda sam čuo od drugog prijatelja koji je radio samo u 14. gimnaziji da je on bio republički prvak iz hemije. I kao, to je Marko Vesić sada i znam da se sprema za doktorski na filozofiji. Evo, sjajan jedan momak, onako jako skroman, svestran. Jako hrabar tekst i iz muzikološke perspektive, dakle gde on spaja i fiziku i neuronauke i teoriju muzike, kompoziciju. I to sve ima smisla, ali mislim, prično onako težak je tekst, težak, malo izaktivno. Ali sve ima nekako smisla, nekako kompetentno je. Vrlo, vrlo kompetentno. Evo, nabrio sam reference neke, dakle... Da. Meni je interesantno. Čak, možda ću sledeći put... Znači, hemičar, kompozitor i tako sledeći dalje. Sledeći put ću možda da pročitam, ne znam da li je to pametno, da pročitam prvo ko je autor, pa čisto da u tom svetlu posmatram, jer ovo je stvarno zaprepasti se čovjek. Čitaš, misliš, ok, neka filozofija, dobro, ok, dobro, i onda pogledam profil i zaprepasti se, jako interesantno. Pa, mislim da je neophodan neki višak kod autora. Širina da bi mogao da iznese ove teme i da ih stavi u jedan kontekst relevantan za neku drugačiju publiku. Širina je definitivno jedna. Da može da izmašta, da zamisli. Ja ne bih imao ništa protiv da ume svakako neko, ali eto da se javi autor koji mi napiše priču za decu, odlično, mislim, neku temu. Dakle, otvoreni smo tu za vrlo, vrlo različite pristupe. Upravo sam to hteo da pitam, zanima me ko su ti ljudi, ko je ta ekipa koja, ok, znači rekli smo, postoji redakcija, je li tako, ali to je širi jedan krug ljudi koji su saradnici, koji pišu za... Pa, kako to teče, kako je taj proces? Pa konkretno postoji jedna mala ali odabrana skupina. Ja sam godinama u ovom poslu i pred Centra za promociju nauke izdao sam i svoj jedan časopis naučno-popularnija, da kažemo, o pčelarstvu. Tu sam negdje ispekao zanat nekih 10 godina. Da, inače, kad guglamo Ivan Umeljić, odnosno kad, kako se kaže, YouTube biramo, pretražimo, ono iskoči mi 10 videa o pčelama. Ima i o pčelama, da. I slušao sam ih. Pa to je porodična tradicija i time sam se bavio godinama. Dugo sam u tome, sada 10 godina s elementima. Pa postoji, evo, ja spomenuo bih neka imena, mislim, što da ne. Apsolutno. Srđu Jankovića, evo, na prvom mestu možda. Srđa ima radijsku emisiju Solaris od 2006. godine, znači to je 20 godina na Radio Beogradu 2. I to uvek postoji? Molim? Postoji još uvek, znači aktivne. Postoji, da, i redovno predstavljamo elemente u Solarisu. Srđe je jedan sjajan tip, mislim, aj sad kad pričam ovo širini erudiciji, ali neko ko ima strast prema ovo, mislim, ko ovo radi, ne znam, sa voljom, sa ubeđenjem, čvrstim, i kraju krajeva i njegov angažman u kriznom štabu, pričali smo i o tome 1000 puta. Mi smo imali jedan broj posvećen
To mi je bio recimo jedan od najvećih izazova. Najvećih izazova, to je maj 2020. kad svi su već pogubili živce, ili tako, kad je vrag odneo šalu i sad treba pripremiti novi broj elemenata. Ne mogu sad da pričam za nekim temama kad je ovo tema svih tema. Srđe je otvorio ovaj broj tim tekstom. Tada i atmosfera u društvu bila izuzetno napeta, polarizovana, osjećanja pomešana i tako dalje, i užasno je bilo složeno reći nešto iole svrsishodno, da ne kažem pametno, u tom trenutku. Tako da on, Igor Živanović, spomenuli smo ga, Igor je radio kao novinar u Danasu, istraživač je i u prirodnim i u društvenim naukama, ima neki background. Pavle Zelić. Odličan tekst u ovom broju, jako zanimljiv. Mislim, meni malo, ipak interesantno mi je sa hemičarske strane. Pa Pavle je sad interesantan, Pavle je regulator. On radi u Republičkoj agenciji za lekove, znači on je farmaceut, regulator. A Pavle ima ozbiljne romane, scenariste stripova, nagrađivani i tako dalje. Tako da isto jedna figura vrlo interesantna koja kontekst u momentu razume. Tu je ova mlađa ekipa sa Instituta za filozofiju, par autora, njih bi spomenuo, Petra Nurkića, koji studirao i matematiku i doktorand je na odeljenju za filozofiju. Opet, koji se bavi i temama vezanim za prirodne nauke, za metodologiju nauka. Miljan Vasić, Miljan, opet njegova uža neka specijalnost jeste politička filozofija, odnosno teorija odlučivanja, a to su sad opet teme koje su vezane za racionalnost, za odlučivanje, za statistiku, dakle, koje su jednim dobrim delom ključne za nauku. On je imao dobar tekst, ja sam tu stavio zvezdicu, tu bi meni bilo čuđenje. Imam utisak da je taj tekst u skladu sa temom, tekst je bio U ovom broju. Da, u ovom broju, da. O smehu, o komediji, o prvim, prvim vicevima, prvim stand-up komičarima. Prvim stand-up komičarima, da. Rimljanima. Kažem, Miljan se uglavnom bavi ovim nekim temama koje sam spomenuo, ponekad napravi. Oni najčešće dođu isto sami sa temom. Dakle, to je sad, možda sam se ja tu malo razmazio, evo sad, ne znam, ali to je nekako kliknulo, proradilo vremenom, negde odma, negde vremenom. Vanju Subotić bi spomenuo, Vanja je sad nedavno doktorirala na odeljenju za filozofiju, takođe sa temom koja se bavi velikim jezičkim modelima, ChatGPT-om i tako da, dakle, nekim vrlo interesantnim stvarima. Ona priprema za naredni broj baš jedno poređenje između toga kako bebe uče jezik i kako ChatGPT uči jezik. Dobro, tako da, dobro. Kada je malo i ovaj hype splasnuo, jasno, ajde da kažemo, bare malo, pojavila su se sada raznorazne istraživanja i raznorazni rezultati. Stefana Žarića smo spomenuli. Moda Gaj, da. Samo da nekaj, da, tu su dve fantastične istoričarke umetnosti, Jovana Nikolić i Ana Samardžić. Ana radi u Muzeju primjene umetnosti, Jovana je na odeljenju za istoriju umetnosti na Filozofskom. Oni imaju fantastične predloge, stvarno, i njihova perspektiva je perspektiva i žanrovski disciplinarno, da kažemo, istorija umetnosti, ali pristup naučnim temama. Tako da, recimo, Jovana u poslednjem broju ima tekst o nebu i zvezdama, na Munkovim slikama, na primjer, i gde povezuje motive sa Munkovih slika sa karakterističnim epohama, sa znanjima astronomskim i klimatološkim iz tog perioda. U principu, potpuno fantastičan nov pogled po meni. Mislim, meni je definitivno nov pogled. Meni isto, mislim, ajde da kažem, 70-80% tih stvari i meni
mislim da mi to čak i neki unutra i uslov, ono, da i meni bude novo. Ono, mislim, kao da, ovaj, to je sjajan pristup, recimo, to kako te teme koje one donose. Niđa Dragomirović, to sam teka kažem, Stripadžija moramo spomenemo. Niđa Nikola je urednik u Čarobnoj knjizi, trenutno pisao je recenzije za strip recenzije za Vreme, za Zabavnike radio godinama, fenomenalan tip, zna sve o stripu, mislim, tako da ovaj, i on takođe iskusan i pisac i opet dugogodišnje jedno iskustvo, onako, koji nekako stvari čita u momentu u ovom broju ima odličan tekst o klimatskim promenama, beše o klimatskim promenama, tako klimatskim da, promenama, u stripu naravno, da, u stripu, opisanim to. Ranije imao recimo psihijatriji na primjer, tako da kako da kažem, različite opet naučne teme, naučne oblasti, jasno, način kako su teme. To je oblast sama za sebe, mislim, i grafičke novele tako je, doživljavaju ono hiperrenesansu. Da ne kažemo mange, manga, čarobna reč, kad smo kažemo čarobna knjiga, mange su nešto, postale su fenomen sad i kod nas, a inače su svetski, ja mislim da su uvijek narastajući talas popularnosti. Tako da je to isto, da kažem, jedan neizostavan detalj, opet ono što je, pa možda i presudno, što je to sjajan saradnik, mislim. Jasno. Mogu jasno samo da poželim. Tako da, onda i zadovoljstvo raditi, pripremati, srđivati s takvim ljudima i sa boljima od sebe, mislim. Jasno, to je jasno. Onako, šta misliš, da strip onako obećava kao sredstvo komunikacije nauke, ajde da ga kažemo? Pa, manga, recimo. Pa, ja baš neki stripadžija, tako da se ne bih usudio da ti odgovorim na ovo pitanje, ali ću reći nešto drugo što ima veze sa... Postoji jedan strip Odrevnjivanje se zove. I mi smo ga objavili 2017. Nije bitno što smo ga mi objavili. Bitno je. Bitno je što je reč o doktorskoj disertaciji odbranjenoj na Univerzitetu Kolumbija 2014. 16. ga je objavio ili 15. Harvard University Press, mi smo posle godinu dve. I Niksu Zenis zapravo hoće da kaže da je naše obrazovanje, civilizacija, kako god, komunikacija, zaravljena tekstom. I to je Flatland, to je zemlja ravanija. A on hoće da je odravni slikom, odnosno stripom. Tako da to je onako od nemila do nedraga jedno more, lavina referenciji i onoga šta može sve zapravo da se izvuče iz strip narativa, iz vizualnog narativa. I on ima na početku tu referencu na ovu knjigu Čovjek jedne dimenzije Herberta Markuzea, koji je 60. godine, on je jako inspirisao studentske demonstracije, tako dalje, kontrakulturu a Čovjek jedne dimenzije je ono muž, žena, dvoje dece, kola, jedno leto, jedno zimovanje, dakle taj neki okvir meritokratski, ne mora sam po sebi da bude ni loš, da kažem, tom negde metaforom počinje knjiga, a samu tu odravnjivanje reč je vezao za jednu novelu iz 19. veka čiji je naslov Ravanija, Flatland. Mm-hmm. Dakle, Flatland, gde bića žive u dve dimenzije, ne znaju za treću. Mm-hmm. Znaju da iskoču u treću dimenziju. Jasno. I onda je on... Tako da... Malo sam odužio, a odgovor je apsolutno... O stripu možemo da pričamo u narednih sat vremena, što se mene tiče, publika slaže. Odgovor je apsolutno da. Evo recimo, na primer, za nauku, ne znam da li si imao prilike to da vidiš, bio je ERC projekat pre par godina, ERC Comics. Dobro. Gde su uparili 20 ERC dobitnika, dobro, grantova sa 20 vrhunskih ilustratora. Dobro. Strip crtača. Dakle, ovo kad pričamo o eklektici, ovako, i tu je bilo raznoraznih pristupa, dobro, vizualnih, teme su bile od
tvrdih socijalnih do ovih drugih, i to je išlo po tablama, onako u etapama objavljivano, postoji sajt, evo, i to preporučujem. Obavezno ćemo overiti, sve biće preferencije u nekom pogledaju. Momentu. Tako da, kada je reč o nauci, ne znam da li si me to konkretno pitao za strip, ali bih rekao jednu stvar, a i to i pričam istraživačima na obuci. Dakle, istraživači su građani kao i svi ostali. Dakle, nisu medijski povlašćeniji i atraktivniji od ostalih ljudi koji sarađuju sa medijima ili konzumiraju medije, tako da. Tako da, trebalo bi napraviti malo hrabri iskorak u tom smeru i naučiti nešto i od drugih, a ne držati se toga da ste vi u nekom epistemički povlašenom položaju i ono što smo rekli, na povlašenom mestu produkcije znanja. Svakako nauka ima izuzetan značaj, izuzetno mesto, ali kad govorimo o komunikaciji, o proširenju nekog društvenog uticaja, o realizaciji tih posledica naučnih istraživanja u nekom najboljoj meri, najboljem smislu za društvo, trebalo bi to diversifikovati. Jasno. Strip je tu na čelu. Da. To znači da je CPN, osim dakle elemena, CPN izdaje i dakle i knjige, i u ovom slučaju to je, znači, praktično strip, je tako? To je, ako sam dobro razumeo, to je doktorat u stripu. To je strip, strip je doktorat. Nije doktorat. Šta može biti hrabri od toga? Ja ne znam, jedini na svetu. Nema drugog doktorata ili originalnog. Možda ples kao doktorat. To je sad vezano opet i za liberalnu tradiciju tog učiteljskog fakulteta na Kolumbiju univerzitetu. Dakle, sve sad ima onu svoju etnografsku priču. Pojavi se neki mentor koji razume, koji dozvoljava takve vrste ispada. A Suzenis je izdanak ono detroitske underground scene, onako pravoverni, mislim, i ostalo negdje dan danas. Da, nije pao s Marsa, nego je to, da. Tako da, je, tako je, da. Jedna samo vraćam referencu, Scott McCloud, si čuo? Tako je, i njega navodi kao baš, ozbiljno. Tako je. Nisam, znači nisam. Evo njega, Will Eisnera, Scotta McClouda. Scott McCloud, njegova knjiga, da li si se zove Understanding Comics, ja mislim tako, to je knjig, to je strip o stripu. To je toliko dobar udžbenik. Ja ne znam kako drugačije da nazovem, ne znam kako drugačije da opišem. Strip koji objašnjava strip. Tako je, ovo je, ajde da kažemo, za nijansu mlađa generacija, ali nastavak te linije, te tradicije mišljenja. Kad će CPN da izda Scott McClouda Understanding Comics? Šta? Kad će CPN da izda Scott McClouda Understanding Comics? kako se odgovarate otprilike? Mislim, ovo je pošto onako krupan bio zalogaj, tako mi deluje ovo odravnjivanje. Pa jeste bio sticajem nekih okolnosti, mi smo čak pričali o tom Franku Abbottu, o njegovoj knjizi Ravanija, Nemanja i ja, tadašnji direktor i tako dalje. I onda se ispostavilo da je ovo izašlo ono, 2 meseca, 3, rekao, pogledaj ovo i tako dalje. Onda i to je definitivno i najuspešniji onako i izdavač. Ta knjiga je dobila nagradu u Americi za najbolje izdanje iz oblasti humanističkih nauka. Dakle, strip je dobio, a ne... Da. Baš onako kuriozitet. Do te mere, da, kuriozitet. Da. Prvi strip koji je Harvard University Press objavio u istoriji, tadašnjoj, 103 godine dugoj. Vezujemo, jedan deo edicije vezan je za naučnu komunikaciju. Jasno. Ono što bi i bila neka osnovna delatnost u ovom ili onom obliku ili u ovom ili onom smislu Centra za promociju nauke. To je vrlo jedno polje promenljivo, divergentno, mnogo toga se piše, mnogo toga se objavljuje, tako da nešto od toga, zatim to vežemo za neki naš program, kažemo da ima neki svoj život, nešto duži. Relativno je mala, da kažem, izdavačka produkcija u poređenju sa drugim izdavačkim kućama, a opet, baš zbog toga, gledamo da odaberemo nešto. Poslednje izdanje je Kako vaš mozak radi. Mislim da ima reklamu u ovom broju, čini mi se da. Ima reklamu u ovom broju. Greg Gage je opet jedan zanimljiv tip, neuronaučnik.
ima taj akademski background, a s druge strane on pravi opremu laboratorijsku za recimo neki srednjoškolski nivo naučnih eksperimenata. Dakle, on je sada uspeo da nešto što je u principu skupa laboratorijska oprema funkcionalno prevede na nivo srednjoškolske srednjoškolskog stadijuma. I da neuronauke tu da kažem i ugura u taj nivo obrazovanja. Dakle, da, tako da jedan onako vrlo zanimljiv, vrlo hrabar iskorak, knjiga je zbirka eksperimenata, nekih mislim 45 izvorno, on je još 5 eksperimenata dodao za srpsko izdanje. I ono što je poseban šarm, sad kad pričamo i o stripu, to su crteži u stilu onih priručnika iz 70. godina, radi sam i tako dalje. Dakle, jedan vrlo nepretenciozan, ja nepretencioznost mnogo volim. Mislim, kako kažem, da se ne osjeti ta neka zadnja misao da želi neko da fascinira po svaku cenu i tako dalje. I ovaj Suzenis, mako to delovalo, prevrnuje zemlju i nebo da bi pokazao da strip može sve i svašta. Tako da, kako kažem, ovaj Gregov pristup i onako garažni pristup, ono, jasno, u najboljem smislu da reći. Gledao sam, zavirio sam u ovaj... I vešt čovjek, jasno. Mislim, te govornik vrlo je vešt u tome, godinama i u tome. Da, on je bio nešto nedavno u Srbiji, ili tako? Jest. Biće i uskoro, početkom jula. Dodirnuli smo, nećemo još dužiti, ali moramo da spomenemo grafičku stranu elemenata. To je jako bitna stvar. Kad smo se dogovarali o čemu ćemo da pričamo, mislim, naravno nismo 90% stvari nismo spomenuli, ali ja sam skontao na kraju pisma, kad smo pričali o čemu ćemo da razgovaramo, shvatio sam da nisam spomenuo taj bitan deo, taj, dakle, crteže, taj tu grafičku stranu, koja je, koliko sam razumeo, veoma bitna za... Pa jeste... Opet bi spomenuo neka imena, ne znam. Naravno, volimo imena. Prvo možemo sada... Ima i tu neki širok raspon teorija kulturoloških, ovakvih, onakvih i tako dalje. Koji su dometi vizualnog pripovedanja, šta ono znači i tako dalje. Da li može da odmeni tekst, da nadmaši tekst i tako dalje. Mislim, ima sad puno mudrolija nekih, ajde kažemo, poznacionalna po tom pitanju. Ali svakako da je vrlo bitno i ono što je interesantno, u Srbiji postoje vrhunski ilustratori, mislim, imamo odličnu scenu, barem nekoliko desetina autora, onako koji iz mog nekog rakursa, ono što mogu da vidim i s kojima sam imao prilike da komuniciram i da sarađujem. Kao malo pre smo pričali o tekstopisima, dakle, to su ljudi koji negde znaju svoj posao. Ono što je problem u Srbiji, što oni nemaju toliko prilike ovakve publikacije da ilustruju, možda su to pretežno neki komercijalni projekti ovako i onako, tako da čini mi se da svi vrlo rado pristupaju saradnji sa elementima. I tu sad, kao kada je reč o tekstopiscima, dakle, nema nekog čvrstog, doktrinarnog, krutog pravila, to su autori različitih pristupa, dakle, imaju koji rade one strogo vektorske ilustracije, dakle, koji imaju, ajde da kažemo, takav stil ilustrovanja, do oni koji su avangardni, recimo, umetnici, evo, sad kad sam spomenuo avangardni, na primjer, umetnička grupa Škart, na primjer, Žole Prota, sa Žoletom, onako, fantastičnu saradnju, on uvijek pošalje i neku svoju impresiju, svoj sinopsis čitave priče, što meni neprocenjivo, onako, prvo što imam priliku da radim s takvim čovekom i da komuniciramo na takav jedan otvoren način. Nikola Korać, fantastičan ilustrator, neki od najboljih ilustracija, najprepoznatljivijih u elementima su njegove. Koricu poslednjeg broja Željko Lončar ilustrovao, spomenuo sam Moniku Lang, oni su, mislim, čak i generacija sa primjenjenim njih troje. Primetio sam, mislim,
ima, šarene su ovako. Vuk Palibrk, na primjer, mm-hmm. koji je onako to, ljuti underground. Da, ali ime, da, da. Veliko ime, to je ova Zografova škola, Vostokova, mislim, jasno. Tako da... Ili on Banaćanin, izvinjam se. Pančevac. Banaćanin. Ovaj, tako da to je Vlada Nikolić iz Zrenjanina. Ba, da. Ko je... Sad ne bi neko da zaboravim, Irena Gajić, recimo, fantastični. Irena je radila korice na New Scientista, na primjer, wow. I onako ima renoviranu karijeru. Ko je crtao? Ksenija Pantelić, ona je art direktorka Mixer festivala, isto Ksenija. Ko je crtao, pogledaćemo, mislim, na kraju, ako se ne setimo, teksta i tekst o Kantu, ona, ja sam se smejao. Da, Srđe Dragović, Srđe je najbolji crnogorski ilustrator, Srđe je jedan fantastičan moment, pa, držao jedne godine radionicu, ovaj, baš kad smo ovu izložbu ilustraciji iz elemenata, pravilno smo... organizovali smo radionice Željko Lončar, Srđa i Artez, ovaj strip artista, ovaj. I Artez je prvo je tražio da idemo na otpad, da tražimo neke betonske odlivke, cevi, stare kante i tako dalje, da bi učili da rade na neravnim površinama i tako dalje. A Srđi mi je dao odlomke iz teksta, ne znam, jedan je bio naučni tekst, drugi je bio neki haiku, a treći je neka erotska poezija bila i onda su oni pravili tamo, prvo su crtali, pa su onda pravili su fanzin zapravo, i to su đaci iz umetničke jedne srednje škole u Beogradu bili. Srđe Dragović, Srđe je fantastičan lik i on sarađuje sa ovom ekipom Matrijaršijom, recimo, i da to, jasno. Da kažem, to društvo je bliže, dalje povezano na ovaj ili onaj način. Super, hoćemo da damo neki, onako, da ne spojlujemo previše, da damo nekih tizer previše anglicizama, ali za novi broj. Gde ćeš ti da dođeš da nam opet pričaš, naravno? Nagoveštaj neki, bravo, to. Sve će lepo samo dok se čeka. Znači, 37. Šta možemo da očekujemo? Pa evo, 37. Lektorka je danas završila posao. Malo pre poslala mail. Ivana Smolović, nju nisam spomenuo, možda i najbitniji lik u celoj tu karici. Pa tema broja su biotehnologije iz nekoliko različitih uglova. Ovaj jedan je šta su one danas, koje dobrobiti su, pa i to negde da razjasnimo, i šta je ono što je biološko, šta je ono što je tehnološko u celoj priči. Dakle, jedan tek se bavi tim nekim malo raščišćavanjem terena, pošto je reč, bar kad je reč o javnoj percepciji, delimično kontraverzna, ume da bude kontroverzna tema. I u teoriji naučne komunikacije obično je takve stvari malo zahtevnije, kao recimo... Vruć krompir, tako je. A neke se slike nameću. Jedna od slika jeste ta futurološka, koju mnogi futurolozi i spin doktori protureju, tako da ćemo imati i tu stranu priče delimično i kroz istoriju SF-a i koliko wow. Možda i SF odgovoran za to. I imat ćemo opet jednu etičku stranu, dakle otvorenu pre svega onoga što je sada trenutno stanje. Nekoliko uspešnih primera ovde iz Srbije. Mini intervjue. Dakle, da to nismo rekli, znači da u svakom, koliko sam ja uspeo da primetim, u svakom broju elemenata postoji neke, kao, kako bih rekao, reportaže, crtice, intervjui sa našim ljudima. Dakle, tako je. Ono, pričamo o našoj isto nauci. Tako je, ne, to je ono što je nezaobilazno, da kažemo. Ima jako puno zanimljivih primjera, uspešnih primjera. U ovom poslednjem broju smo obradili saradnju matematičkog fakulteta, odnosno odeljenja za astronomiju, astronomske observatorije sa američkom observatorijom Rubin, gde je glavni naučnik Željko Ivezić, naučnik sa
astrofizičar sa ovih prostora i koji je, sa koji su naši istraživači uspostavili saradnju i pošto je astrofizika, to je mene Darko Donevski naučio nismo jako... Nismo ga spomenuli, ja mislim, ali on isto... Ja. Jel nismo Darka spomenuli? Ja mislim da nismo, čini mi se nismo, moramo Darka ali... da spomenemo. On se nekako podrazumeva, jesmo pomenuli? Moramo iz početka. Darko je rekao, pa ne, koliko to skupa nauka zapravo je da bez sati poseta velikim teleskopima i tako dalje, ovo je jedan onako vrlo ambiciozan projekat, nema nekog ozbiljnijeg bavljenja naukom. Darko, da, Darko je tu... Darko ima kolumnu. Darko ima kolumnu, da. Broj Darko, 20. Darko, broj 20 od 16. broja. Malo se premišlja u početku, da li možda stigne, ne može. Darko je onako u mojoj nekoj obrazilji ono pravi istraživač, dakle, eto, završio ovdje, on je novosadski student, pa je, ne znam, magistrirao u Leidenu, doktorirao u... Koliko sam razumeo, on je otprilike na tri mesta odjednom sada. Sada je u Trstu i u Varšavi. Da, pa to. Tako da znači, jednim delom možda drži... Možda imamo dva ili tri Darka Donevska. Mislim, možda i to moguće. Danas je sve moguće. Da. Delimično drži kurs naučne komunikacije u Poljskoj, dalje se bavi astrofizikom i... Tu je sad interesantno što je to neko ko je deo astrofizika, ono, big science, znači deo velikih kolaboracija, neki je sam vodio, i daje tu jednu perspektivu, presek onoga što nauka jeste sad. To isto, kad smo pričali na početku, šta elementi sad treba prikažu, da li neku idealizovanu sliku, da li neku društvenu sliku, da li sliku sadašnje nauke, znači gledamo tu vezu sa onim šta zapravo ona jeste u ovom trenutku i tu je Darko dragocen, mislim, pošto to je jedna oblast koja se toliko izmenila za poslednjih par decenija a malo toga znamo, što se bavi fizikom ono udaljenog dubokog svemira, udaljenih galaksija, tako da tako su neke vrlo zanimljive stvari, a koliko znam, on je ono kao mlado sve neke nagrade iz poezije, šahi, opet jedna... Šarena, renesansna. Jeste, renesansna, jedna, dakle, može na različite načine. Darko je i osmislio kurs kako komunicirati sa savremenom naukom i evo već je do 3 godine za redom, ove godine ćemo po četvrti put za nekih 20-25 istraživača, imali smo po 200 prijava recimo na taj kurs i on je onako jako zanimljivo osmišljen od saradnje u istraživačkim timovima do ne znam, TikToka, objektivnosti i tako i to se ispostavilo kao nešto jako lepo uspešno i gde smo opet gledali da zadržimo i taj diverzitet, tako da autori poput Marka Vesića su odatle potekli, mislim. To je dobra informacija, interesantna informacija. Tu smo se upoznali, da. Ja bih samo spomenuo još, sad mi sinulo, kad smo spomenjali domaće naučnike u elementima, bile priče sa Tehnološkog fakulteta u Novom Sadu, nekako uvek reagujem na Novi Sad. Tako je profesorka... Da, naći ćemo, fantastična priča, ne, odlično što si to spomenuo, ja se izvinjam što... Ne, naravno, meni to je jedan bio, recimo, od zanimljivijih tekstova, okej, malo je lokal... Profesorka Snežana Vučetić, sa katedre za inženjerstvo materijala. Tako je. Pa to je, da, pa mislim, sve ove priče se sustišu negde... Ima dosta, ili čovjek možda kaže, možda učitava malo, ali ima tih i presecanja i nekih tonova zajedničkih, komuniciraju tekstovi međusobno. Kao da ih je, ne znam, kao da ih je jedna ekipa pravila, jedna koherenta. Ovo je Đorđe, evo konkretno kolega, ovaj Đole Petrović. Da, i to je više bio kao intervju neki, ili tako? Kao više intervju, reportaža, on je predložio ovo, učinilo se kao jako zanimljiva tema. Znači restauracija beše, tako, restauracije? Restauracija, ali ekipa je forenzičarska, tako da dolazi iz oblasti prirodnih, ali specijalizovala se grupa za umetnička dela, za restauraciju umetničkih dela. Tako da fantastična jedna priča i
ja mislim da ovaj članak konkretno za istraživače može dosta interesantan, da mogu da pronađu inspiraciju šta sve mogu da budu, šta sve mogu da povežu. Yes, da se malo pomeri iz mesta, da kažu, pa možda bismo mogli u ovom smeru, u onom smeru, recimo, da se primene neke stvari. Primene neke stvari, kako neke okolnosti zapravo običaj mogu da usmere rad neke izraživačke grupe. Idem za kraj, pitanje, ok, znači biotehnologija je 3 sedmica, tako smo rekli. To je tema broja, imat ćemo ovo smrk, poređenje kako uče bebe, kako uči ChatGPT, da li ChatGPT dobro uči ili je loši. Jasne. U odnosu na bebe, koliko ima korpus reči i tako dalje. Imat ćemo čudo agregacije, Miljan će pisati o tome da li grupa 100 ljudi može da proceni koliko je bih težak na pijaci, na primjer, približno. Dobro, aha, dobro. Opet neke eksperimente i na tu temu. Pa dobro, ne. Daj da ne otkrivamo sada. Nešto će i čitati morati da otkriju. I jednu bitnu stvar nismo rekli, a to je da stari brojevi postoje, mogu da se, ja mislim, skoro svi mogu da se naruče i dalje u papirnoj verziji na vašem sajtu. Mogu svi na sajtu prodavnice centra. A elektronski brojevi su besplatni, PDF-ovi, je li tako? PDF-ovi su svi besplatni, osim aktualno posljednog broja. Tako je, znači ljudi, nemojte da čekate, skidajte ovo i čitajte blago. Mogu da preuzmu sve u celosti. Da, ovo je bio dobar kraj, ali hoću još jednu stvar da pitam. Ivane, šta ti čitaš? Šta ti preporučuješ? Imali smo dosta referenci sada, ali eto, da smo nešto, izostavili smo garant gomilu stvari. Šta je tebi interesantno? Pa, šta znam. Elemente kad predam u štampu. Da, to je, mislim, pune ruke posla, očigledno. Pa u poslednje vreme spominjao sam malo prve neke novije filozofske teme, recimo, eto, to je neki predmet mog interesovanja. I to je medium... Evo, ugoćite konkretno nešto, na primjer. Što da ne, naravno, volimo reference. Evo, referenca, fantastičan tip, svima preporučujem. Zove se C.T. Nguyen. On je profesor filozofije u Univerzitetu Utah. Znači, naših godina negde otprilike. I on je napisao igru o video igrama, pardon, knjigu o video igrama. O našoj agensnosti u video igrama, ali filozofsku knjigu o agensnosti, dakle, ko smo mi kada igramo igrice. I ima pregršt jako zanimljivih članaka. I kad pričamo sada i o komunikaciji, nismo rekli ništa o manipulaciji, o zavođenju i tako dalje. Ima, recimo, evo šta sam čitao skoro, ima fantastičan tekst koji se zove Zavođenje jasnoće. I govori o tome kako, recimo, brojevi, numerički prikazi su neka vrsta zavođenja jasnoće. Kao ja sam prikaz, daj ti to meni numerički. Kao egzaktnost. Kvantitativno, egzaktnost, na primjer. Jedna stvar. Druga stvar bi mogla da bude, kaže, birokratski izveštaj. Tu se birokratija izvežbala fantastično. Raz, bruto, proizvoda, ovoga, onoga, da vam... To mi dosta zvuči poznato kad uključim TV. To mi dosta zvuči poznato, taj stil. Taj stil. Onda se on osvrće tu i na to kako, recimo, raznorazni ometači u javnom prostoru, nazovimo ih kontrarni mislioci, teoretičari zavere i tako dalje, kako zapravo hakuju naš razumevanje na tim nekim mestima. Jako je zanimljiva neka objašnjenja, mislim da je koja nisu ono, samo neka puka kritika, kaže vi ste iracionalni i tako dalje, nego eto, C.T. Nguyen, daj recimo jednu zanimljivu perspektivu, ima jedan tekst Art as Shelter from Science, kaže da nauka ima jednu osobinu, pošto je objektivna, da ti ne dozvoljava subjektivnu perspektivu i da ti tu subjektivnost možeš zapravo da manifestuješ u umetnosti. Otud sad je ova priča kad govorimo o ilustracijama, o umetnosti, o različitim pristupima, kako ove teme za koje možemo da se složimo ili ne složimo, da li su važne, da li su bitne i tako dalje, kako ih proširiti izvan kruga specijalista, eksperta.
pa putem i vezama sa Jasno. Umetnošću, novinarstvom, pripovedanjem i drugim izraženim sredstvima. Eto, City Nuan, opasan tip. Da. Da li sam još nešto htio? Sigurno jesam, jesam. Imamo tu gomilu pitanja, ali to ćemo da ostavimo za, za sledeći put. Ivane, hvala ti puno što si otegao iz, iz Beograda po ovako vrućem danu. Hvala, hvala tebi i... Vidimo se. Počastovan sam stvarno, jako, jako mi je drago i, i, dopadaju mi se vaše ove rock and roll reference. Ovaj, to mi je. Hvala. Tu sam potežem jedno pitanje u publici. Se, to, mi se, to mi se dopalo ovaj, u startu, onako, da, kad, kad sam pozvan. Nije kraj, šalim se. Šalim se. Ja se kraj, pričat ćemo sledeći put. Ajmo evo, za sledeći da najavimo, put. Da. Da mi damo jedan teaser. Pričat ćemo definitivno o publici. Ka, ko je to? Šta je to? Kako da, da li da želimo da širimo? Da li se gubimo ako širimo publiku? Da li mi gubimo ono... Važno pitanje. To, to, to. Pitanja svih pitanja. Da. Na koje ja, recimo, nemam uopšte odgovore. Hoću čujem mišljenje. Ni ali da razgovaramo kao pravi istraživači, da se čudimo malo na tim stvarima. To, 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 strava. Ništa, hvala još jednom. Vidimo se vrlo uskoro. Hvala tebi još jednom. Vidimo se u labu. Prijetno. Sad kao ja profi snimatelj, kao da zoomiram. E, srava je bilo. Ja mislim da sam ja malo oštetio ovaj epizod za ortokamera, malo mi sile se posla. Ja sam vidim ti nešto radiš. Ne, nisam mogu da sedim. Ja sam pitao šta sam. E, nisam mogu da sedim jer ono sam morao malo da se igram. Tako da će biti malo onak. Ima li film tripo za to? To od prilike malo dok vas uhvati kao pobegne. Srava.